Pozdrav svima, ja sam Utko i danas kao što vidite igrat ćemo Balkan YouTubers. I idemo. Ne. Dođe vola! Ako znate za ovu igricu, pišite mi u komentarima ako ih imate ako ste instalirali. Da, je vrlo dobra igrica po meni. Znači, vrlo zanimljiva igrica. Meni je najbolji rezultat 28. Znači, od ovih Golden Apple imate kupujete likove, naprimjer Markov Serbian Games. Evo pokazat ću koje su likove. Šta je ovo? Amo ni ti šta si? Šta si ti tu? Šta misliš da si? Nisi ti. Imate takve misije na ratu. Imate Serbian Entermana, imate Blomastera, imate ovog jedina. Imate na Fox i Serbian Entermana. To je naskup. Sve uskoro. Još 8 Golden Apple. Ne. Još 8 Golden Apple pa kupujemo rakiju. Idemo tako to. Osam, nisam bio za ovog takmisiju. Pokažem. 329, još jedan Golden Apple pa kupujemo takmisiju. Hoću teško podnesem jer imam skupim 300. Ima da mi je sve novo Golden Apple. What? Ok, jedno Golden Apple, ima da mi je stane. 2 Golden Apple, 3 Golden Apple. Idemo da kupimo neke misije. Odkašno. Stavite. Idemo X-ice. I idemo konačno neke misije. Isto. Znači, neki polazni youtuber koga znate već. Koji... Kodakin, a šta je to razlika kod youtubera? Samo trče. Nije jasno. To se pomeni. Dak mi si malo bolje. Ja sad čuvamo za ovog. Kako god ne mislim, sad ću da ne vidim koliko ga. Ali nadam se da je Marko Fox. Da Marko Fox. Mrzim te. Mrzim te! Idemo još jednu partiju i završit ćemo. Ovo ti još jedno. Sorry što nije bilo dugo vidjeno. Ok, i to bi bilo to za ovu epizodu. Vidimo se vrlo uskoro.
Seguimos en Brawl скоро. И